Dokle više nasilja, straha, dokle više kriminala, laži, rasprodaje zemlje, medijskog mraka, inflacije, da nas dele, dokle više da trpimo, da nas gaze, dokle više. 17. decembra izađimo, čuvajmo kutije, glasajmo. Pitaš se, dokle više? Dobar dan svima. Danas pokrećemo kampanju Dokle više. Dokle više se odnosi na sve ono što živimo danas, odnosi se na nasilje, odnosi se na korupciju, odnosi se na kriminal. Međutim, ono što je nekoliko poslednjih godina, kako da kažem, uzurpiralo javnost ili potreslo javnost, jeste baš ekologija. Jeste to da nema onog čoveka ko živi u Srbiji ili čak veoma lako možemo da kažemo i van granica Srbije, ko nije ugrožen vazduhom koji dišemo, vodom koju pijemo ili zemljom na kojoj živimo. Ono što želimo da pokrenemo možda i u ovoj kampanji jeste da vidimo koliko ovi ekološki problemi su ikada u stvari bili tema kampanje i na koji način i za šta sve moramo i u temi ekologije da kažemo dokle više. Sa mnom su ljudi koji se ekologijom, a posebno pitanjem vazduha, bave već godinama, ne smijem da kažem decenijama. Mi danas imamo Dejana Lekića koja je ekspert za zaštite životne sredine i koga smo mogli da slušamo mnogo, ja bih rekla, i na mrežama i u medijima vezano za sadašnje stanje stvari. I sa nama je Nataša Gligorijević, predstavnica Ekobloka, ali takođe predstavnica civilnog društva, to jest onih angažovanih građana koje pokušavaju na različite načine da utiču na stanje u životnoj sredini. Pa da krenemo od tebe, Dejane. Prvo pitanje, dokle više, kad ti čuješ dokle više, pomisliš na vazduh. Šta je to prva stvar koja tebi padne na pamet? Šta je to što ne samo tebi, nego što bi svakom građaninu ove zemlje trebalo da padne na pamet kad to čuje? Pa, zapravo pravo pitanje glasi dokle više treba da ignorišemo ovaj problem i da se prema njemu odnosimo sa nedovoljnom pažnjom. Svi podaci koje imamo, koje proizvode i nacionalne institucije, koje kasnije potvrđuju evropske institucije, Svetska zdravstvena organizacija i druge međunarodne organizacije, potvrđuju da je vazduh u Srbiji loš. Dakle, da naši građani, tih 6,5 miliona ljudi, svako od njih, svakog dana, u toku 365 dana u godini, svako od nas udiše vazduh koji nije dovoljno dobar, odnosno koji izaziva na kraju neke zdravstvene tegobe, posebno kod dece, kod ljudi koji već imaju druge zdravstvene probleme, a na kraju krajeva i kod zdravih ljudi. To je ono što je moje pitanje. Dakle, dokle više zanemarivanja ovog problema, dokle više ćemo držati ovo nisko na našoj agendi, zašto se ovim ne bavimo mnogo ozbiljnije, sa mnogo više fokusa i mnogo više napora. Hvala. I sad samo da pređemo, povežemo se ovom evropski standard i kako mi smo u procesu evropskih integracija, čini mi se predugo, najavljuje se još duže. Kako se iz te perspektive evropskih integracija vidi stanje u ovoj oblasti i da li možemo da očekujemo da tu ima nekih pomaka, da li bi trebalo da bude pomaka i gde su oni, u kom stanju su ti pomaci ili povratak unazad sada? Pa, pre nego što odgovorim na to pitanje, moram reći da se mi, predstavnici civilnog društva koji se kroz različite segmente svog rada i na terenu i zagovaračkih aktivnosti bavimo zaštitom životne sredine, uključujući i vazduh i druge teme, zapravo već godinama unazad pitamo dokle više da trpimo zagađenje vazduha, vode, naše zemlje. I negde da kažem da je odgovor na negiranje donosioca odluka s kojima se mi susrećemo godinama i dobijamo raznorazne epitete da izmišljamo to zagađenje. Zapravo odgovor demanti od samih njih je stigao krajem 2022. godine kada su usvojili program zaštite vazduha do 2030. godine, da su zapravo priznali to zagađenje vazduha. Ja neću sad pomenjati brojke, dovoljno je što znamo da taj vazduh jeste zagađen, kao što je Dejan rekao, da ne sme više da se ignoriše, a na tragu toga bih se osvrnula i na tema evropskih integracija i sugestije koje mi godinama dobijamo kroz taj progress report ili izveštaj o napretku, gde nam se sugerišu određene mere koje moraju da se preduzmu u ovoj oblasti. Između ostalog, kaže se da se moraju podignuti kapaciteti institucija koje rade. U ovom slučaju mi znamo da ne rade dovoljno, bar ne na strani nas građana.
I jedna od stvari koje je konkretnih mera da mora da se uvede indeks kvaliteta vazduha koji je u skladu sa evropskim standardima. Šta to praktično znači? Da mora da se meri zagađenje vazduha u realnom vremenu, zato što ne možete da birate kada ćete meriti, pa onda kažete Beograd nije najzagađeniji grad u Evropi, a mi svi znamo šta udišemo zato što taj vazduh vidimo, osjećamo i suočavamo se sa raznoraznim posledicama, pre svega po život, ali dakle raznoraznim oboljenjima kojima su naši građani izloženi. Hvala i vratit ćemo se posle opet na ulogu u stvari i civilnog društva i šta u stvari to znači da se prate ti procesi, ali sad ove brojke koje si pomenula, koje ne moramo sad da idemo baš u detalje i u brojke, ali koje je stanje stvari, šta je u stvari na terenu, šta se dešava, ja i šta mi udišemo? Da, ja ću vam ilustrovati jednim primerom. Prema poslednjem izveštaju, zvaničnom izveštaju, zvanične nacionalne institucije, 9 mernih mesta u Srbiji je zagađenije nego najzagađeniji grad u Evropskoj uniji, a to je Slavonski Brod u Hrvatskoj. Neću govoriti, naravno, o koncentraciji zagađujućih materija, ali to baš nema preterano mnogo smisla, ali to dovoljno govori o tome da nešto mnogo nije u redu. Mi često želimo da okrenemo glavu na drugu stranu. To je naš problem godinama, decenijama. Mi okrećemo, kada čujemo ovakav problem, kada znamo da ne možemo da ga rešimo sutra prepodne, mi okrenemo glavu na drugu stranu. Mi moramo da počnemo ozbiljno da se bavimo stvarima. Da bi počeli ozbiljno stvarima da se bavimo, mi moramo da odredimo ljude, da opredelimo kapacitete, se time bave. Ti ljudi moraju da imaju stručno znanje o tome. Moraju da imaju kapacitet da upravljaju sistemom i da donose odluke koje će popraviti život svih nas. Životna sredina i merenje u životnoj sredini služe da bi se prepoznale pojave koje su loše za građane, loše za njihove zdravlje. I kada mi prepoznamo te pojave, onda treba da se bavimo njima, a ne da objavimo izveštaj. Taj objavljivanje tog izveštaja, koji sam, jedan od njih sam ja pomenuo, je samo jedna tačka u nizu. Sledeća tačka je politika i sprovođenje politika, odnosno ono što mi kažemo rešavanje problema. Ako vam pukne cev u kupatilu, vi nećete konstatovati, jao, pukla nam je cev u kupatilu, nego ćete ili pokušati da zaustavite tu vodu ili ćete zvati vodoinstalatera. Dakle, mi ovde konstatujemo dugi niz godina, praktično od uspostavljanja automatskog monitoringa kvaliteta vazduha u Srbiji, to je 2010. godina, znači 13 godina, 12 godina za redom, mi konstatujemo vazduh je loš, učinit ćemo sve, ali čekajte, 12 puta se ponovila ista stvar. Šta to znači? Znači da ne činimo dovoljno. Znači da moramo da promenimo način toga što radimo. I kako sa civilno društvo u odnosu na ovo što mi vidimo na terenu i vide ga posebno neformalne grupe, ja bih rekla i oni koji se bave kvalitetom vazduha u lokalnim zajednicama, šta civilno društvo, šta te grupacije u stvari i mogu da urade i na koji način se bore protiv ovoga što nam se dešava? Pa ja prvo moram da kažem, zahvaljujući civilnom društvu, zahvaljujući građanima koji su svesni svoje odgovornosti prema svojoj lokalnoj zajednici, koji su prepoznali ovaj problem, poslednjih bar 4 godine sigurno u fokusu. Zapravo ova tema je dospela na agendu i donosioca odluka i može se čak i, da kažem, blefiraju određena rešenja koje se nude, pa ne gađaju samo građane koji su najosetiviji, najugroženiji. Govorim o rešenjima koje vlada predlaže za smanjenje zagađenja. Ali suštinski bez glasa civilnog društva, bez glasa aktivista, možda mi danas ne bismo dovoljno ni znali o ovoj temi. Tako da ono što bih kao ključnu tačku zapravo prepoznala kao problem sa aspekta aktivizma jeste nedovoljna informisanost građana o ovom problemu. I to je ono gde je civilni sektor zapravo najviše doprineo. Da građani koliko toliko postanu svesni. I reću dati jedan primer. Ja živim u novobeogradskim blokovima i kada smo pokrenuli to pitanje, mi smo se suočavali sa zagađenjem vazduha koje je posledica paljanja kablova. Sada ne otvaram tu temu, prevelika je, zauzima mnogo segmenta i problematičnih u ovom našem sistemu. I kada smo izašli u javnost sa tim problemom, moja komšinica koja se to bukvalno dešava iza zgrade me pitala: Nataša, o kakvom ti zagađenju pričaš, kakvom paljanju kablova? Što zapravo, mnogi su bili začuđeni tom reakcijom, a zapravo i nije, ljudi su se saživeli sa time, znači nisu ni svesni šta se dešava. E to je uloga civilnog sektora, dakle da osvesti. I nažalost mi smo prinuđeni da mi sugerišemo institucijama da treba da rade svoj posao. I zapravo mi smo imali skoro u Valjevu jedan događaj vezan za aerozagađenje, s obzirom da je Valjevo ove godine šampion u zagađenju. Moram reći da je 178 dana od dozvoljenih 35 bilo prekoračenog zagađujućih čestica u vazduhu.
I zapravo jedna koleginica i naša saborkinja iz Leskovca je rekla, bilo bi dobro samo da na prvo mesto institucije rade svoj posao. Znači, samo da rade ono što je u njihovoj nadležnosti. Dakle, da institucije primenjuju zakone, da ne budemo mi građani stalno na toj prvoj i poslednjoj liniji fronta odbrane naše životne sredine, da pratimo da li se zakoni sprovode, ne sprovode i da zapravo igramo neku utakmicu non-stop koja zapravo se dešava po nefer pravilima, po nas. Ali je suština da mi ne možemo odustati. Mislim. Jeste, hvala. Znači, ono sa dve su stvari koje ja čitam iz toga. Prvo je ti papiri, to prepoznavanje situacije. Čini mi se to imamo u različitim oblastima. Pa pre svega, pomenulo se u jednom trenutku, treba građani da znaju, mi pričamo o medijskoj strategiji koja je takođe prepoznala sve probleme u medijima, ali onda kad se dođe do mera, kad se dođe do zakona, kad se dođe do njihove implementacije, mi tu onda nemamo stvarno prave mehanizme da se bilo šta uradi. Tako da, s jedne strane, dokle više imamo prepoznavanje i na koji način, šta u stvari, kako bi taj sistem trebalo da izgleda? Kako bi trebalo da izgleda sistem, institucija, sistem merenja koji bi mi, na osnovu koga, bi i mogli da utičemo na to što se dešava? Ja pretpostavljam da tu dosta stvari. Tu verovatno ima i privatnih interesa i kompanija i svega ostalo. Kako u izbornoj smo kampanji. Šta očekujemo od političara, od svake stranke koja se kandiduje na izbore, šta da nam obeće, koje mere? Nataša je dobro rekla već. Dakle, očekujemo da poštuju zakon. Zakonska regulativa u ovoj oblasti je praktično skoro potpuno preneta evropska regulativa. A evropska regulativa je u ovoj oblasti najbolje strukturirana stvar od kad postoji civilizacija. Dakle, ako postoji neka tekovina Evropske unije koja je najznačajnija, ja mislim da je to zaštita životne sredine. Jer su pravila tako postavljena da zaista su zaštićeni građani i Evropske unije i svih onih zemalja koje bi trebale jednog dana da postanu članovi Evropske unije, u koje spada i Srbija. Dakle, suština stvari je ljudima reći, ako budete poštovali zakon, niko vam neće ništa zameriti. To je neverovatno, ja ću vam dati jedan primer. Kada vi konstatujete da nešto nije u redu u bilo kom segmentu zaštite životne sredine i našeg okruženja ili bilo kakvog merenja, smatra se da ukoliko vi kažete nešto negativno, da vi imate neki negativan odnos prema donosiocima odluka. To nije tačno. Dakle, meni je potpuno sve jedno. U suštini stvari, meni je potpuno sve jedno ko donosi te odluke. Meni je bitno da taj ko donosi odluke poštuje zakon. A taj zakon je usvojila Skupština, taj zakon je sa nekim razlogom i s nekom težinom primenjen u ovoj zemlji. Ono što mi danas imamo, to je da, kao što je Nataša rekla, u Valjevu imamo 177 dana, to je 6 meseci. 6 meseci tih, ne znam koliko, desetina hiljada ljudi udiše u toku jedne godine prekomerno zagađen vazduh. I kada je Valjevska bolnica puna, onda ne moramo da se dva put pitamo otkud je puna. Kad je Valjevska ili Leskovačka bolnica puna, ili možda kada je Loznička ili Zaječarska, ili Kragujevačka, Kraljevačka, sve one se pune ljudima koji su zbog izloženosti prekomerno zagađenom vazduhu, ponoviću, što je konstatovano zvaničnim dokumentima ove zemlje, nisu mere preduzete da bi se to stanje promenilo. Takođe, da odgovorim na drugi deo tvog pitanja, dakle, mi donosimo te mere su ostaju na papiru zbog sukoba interesa, zbog nedovoljnih kapaciteta, zbog nedovoljnog znanja, zbog nedovoljnog opredeljivanja finansijskih sredstava, dakle, to je vrlo slično kao i u medijskoj sferi, zbog različitih interesa, naravno. I ono što mi moramo naučiti, kada imaš neki posao, ti treba da budeš nagrađen ako taj posao radiš. Ne treba da budeš nagrađen ako taj posao ne radiš. To su stvari koje svako od nas uči do 5. godine. Dakle, ili do 7. godine kada prvi put odete u školu, pa vas roditelji pitaju pa kako je bilo u školi. Pa ne pitaju vas da kažete ja sam razbio staklo i prevario sam nastavnicu, slagao sam da to nisam bio ja. Nego se ponašate kako su vaš roditelji vas pitali, a to je ponašate se iskreno, pošteno, normalno komunicirate, ne pokušavate nikog da fingirate ili da prevarite u bilo čemu. Ono što mi danas gledamo to je da vrlo često zvanični izveštaji se kasnije tumače od istih ljudi koji su te zvanične izveštaje prihvatili kao netačni ili se pokušava da davati neko drugo tumačenje. Sreće u nesreći je, ovo što je Nataša rekla, mi ovdje imamo kontrolni faktor,
obzirom da smo transponovali direktive Evropske unije, dobar deo njih, dakle, svi ti podaci, ovo je 21. vek 2023. godine, svi ti podaci su javno dostupni. Onog trenutka kada oni dođu u analize nezavisnih institucija, ispostavi se da je Republika Srbija zajedno sa Severnom Makedonijom i Bosnom i Hercegovinom najzagađenija država u Evropi u kontekstu kvaliteta vazduha. To mislim da ne piše nam se crno ako to se tako nastavi. I sad samo sam to da se vratimo na ono što je malo pre priča bila o aktivizmu i šta je u stvari kad pričamo o toj kontroli i kad pričamo o tim nagradama i kaznama kad neko ne radi svoj posao, pa od kad smo bili deca pa da li nam daju čokoladu, sad je, to je u stvari pitanje, ko treba da nagrađuje i ko treba da kažnjava ljude koji ne rade svoj posao i koji ne primenjuju zakone. I čini mi se da ova kampanja nam to i kaže. Jedna stvar je koje je civilno društvo, koje se i mimo izbora, jel te, utiče na to i traži odgovornost od onih koji su na vlasti na bilo kom nivou i za bilo koje stvari. A onda je pitanje i koliko smo u ovoj situaciji, koliko možemo da utičemo na građane da se uključe u izborni proces. Jer izborni proces možemo da gledamo kao sistem nagrade i kazni. Mislim, jeste ultimativni sistem koji mi se čini da su građani nekako izgubili poverenje u sve sisteme, baš zbog ove neimplementacije, pa i u taj. Kakva je situacija na terenu? Da li ti vidiš tu vezu između građana i njihove odgovornosti da zovu nekog na odgovornost? Mislim, jeste da su, kao što si i rekla, da su navikli i to nam je veoma strašna stvar, ali da li možemo da očekujemo da građani koji su tražili zdrav vazduh sve ove godine sada pozovu na odgovornost tokom izbora one koji su odgovorni? Apsolutno, zato što mislim da nekako taj novi talas koji je ekološki duh doneo u poslednjih, da kažem, 4-5 godina, ajde 4 godine konkretno, je pokrenuo neki novi talas optimizma. Možda je on vrlo mali u ovom trenutku, ali je ohrabrujući i obećavajući su neke promene ipak moguće. Znači, i kada je bilo možda neizvesno da će se zakon o rekama povući iz procedure ili ne, mi smo rekli da ipak naš glas se čuo i ne mogu da kažem sad da je na ulici to rešeno, jer ipak i na početku i na kraju bilo kog procesa su institucije. Ali zaista smo uticali ne samo za taj zakon na eksproprijaciji i brojne druge zakone, nekako u ovom poslednjih par godina ekologija je zapravo taj teren gde se dokazuje da građanski glas ima ipak ima uticaj. Tako da mislim da ovo jeste moment da se 17. decembra pokaže, odnosno da građani pokažu da veruju u svoj glas, da može nešto da se promeni. I ono što je važno meni u ovom trenutku da kažem, to je da apropo zagađenja, mislim da je vrlo bitno da prestanemo da negiramo ko su naši, odnosno da nekako zatvaramo oči pred tim ko su zagađivači, jer jedna od velikih problema je to što mi kad govorimo o zagađenju treba pitamo ko nas zagađuje, da li mi stvarno znamo ko nas zagađuje, zato što nekako država je nefer u tom odnosu preuzimanja tereta i opšte tih i kazni i nagrade kako god za zagađenje, jer nadležne ministarstva nekako zatvaraju oči pred velikim zagađivačima, nekako najosjetljivije, najranjivije grupe stanovništva ostaju ispod radara tog problema. Gradske uprave i ošte lokalne samouprave kada predlažu mere koje bi trebale da poboljšaju kvalitet vazduha, u krajnjem slučaju kvalitet života građana, one su opet nekako opredeljene previše prema onima koji imaju sredstava. Ja ću samo navesti primer subvencije koje budžet predviđa za električne automobile, koje opet bude uzgred rečeno taj finansijski moment koji Dejan pomenuo da je krucijalan, on se svake godine smanjuje kad je zaštita životne sredine u pitanju, a program zaštite vazduha kaže da je potrebno 2,6 milijardi evra da se taj problem zagađenja vazduha dovede na nulu u odnosu na sadašnje probleme. Znači, mi opet kaskamo iza tim pitanjima, ali opet kažem, suštinska poruka je da su promene moguće. Mi smo dokazali na terenu da se mnogi procesi mogu zaustaviti koji nisu u interesu građana. Zagovarali smo za mnoga dokumenta koje kažu pa to su samo papiri. Ne, bez tih dokumenta mi ne možemo da predviđamo mere niti da tražimo od nosilaca odluka da onda ih sprovode u našu korist, jer svaki dokument zapravo se meri kvalitetom života nas građana i građanki Srbije. Tako da ja bih zaista poručila da mi apsolutno imamo svu moć u našim rukama, koliko god možda delalo u ovom trenutku besmišljeno u ovom sistemu u kome živimo,
ipak promene su moguće. I 17. decembra ipak treba to da pokažemo i svi. Hvala, mi imamo još do 17. decembra, mislim da smo sad počeli na vreme nekako i mislim da je pitanje svakog dana i svakog dana pojedinačno koliko mi u stvari možemo da informišemo građane u sistemu dokle više medijskog mraka, takođe i koliko možemo da dopremo do građana da oni vide. Pod broj 1 je koliko je loše stanje stvari u ovoj oblasti i koliko u stvari su njihovi životi ugroženi, a s druge strane i tu promenu percepcije samog sistema. Jel, sad, da se vratimo na ono što si rekao u startu, imali smo nagrade i kazne. Svako zna kako funkcioniše bilo koja mala zajednica. Država je ništa drugo nego veća zajednica gde se mi svi dogovorimo koja pravila hoćemo. I ti pravila jesu ti zakoni. I sad, samo vezano, mislim da si ti malo to pomenuo, različite su stvari i različite su zagađivači i sve ostalo. Koliko mi nemamo ulaganja u zaštitu životne sredine onoliko koliko bi trebalo. Ulaganje u taj BDP ili kako god ga već zovu ide kroz investicije, strane investicije. Te strane investicije su najčešće neko ko je došao u neku malu zemlju pa tu ne mora da poštuje pravila. Investitori onda imamo, čini mi se, neku koliziju. Šta bi tu trebalo da bude? Šta bi trebalo da bude prioritet? Prioritet bi bio, što se mene tiče, primeniti evropsku regulativu, kažem, koja je preneta u naše zakonodavstvo, 1. januar 2024. Sve. Pa onda iz te pozicije davati neke tranzicione periode u kojima će se neki prilagođavati, dati neke izuzetke, ali to raditi transparentno. Dakle, reći, u ovom konkretnom slučaju neko ne može da ispuni te uslove, ta konkretna organizacija ili kompanija ili postrojenje ne može, ali ima rok do tada. To raditi javno, potpuno transparentno. Suština zaštite životne sredine je informacija o stanju životne sredine. Zato je ta informacija zaštićena, nećete verovati, Ustavom, Zakonom o zaštiti životne sredine i međunarodnim konvencijama. Zato što, gledali ste američke filmove, ako vi sakrijete informaciju o stanju, ako krenu krave u susednom selu da umiru i da se rađaju telići sa pet glava, onda je kasno. Zato je ta informacija o stanju životne sredine je toliko bitna. Jer samo tada vi imate građanina koji aktivno učestvuje. On se pita, on odlučuje. I kao slično kao i sa medijskim zakonima. Ukoliko vi pružite informacije, to će samo da se reguliše od sebe. Ukoliko vi prikrivate informacije, pa nema šta da se reguliše. Ljudi jednostavno ne znaju šta se događa. Pa ne možete vi, sem nekoliko hemijskih elemenata, vi ne možete mirisom, čulo mirise da osetite da nešto nije u redu ili kad vidite smog. Ali u svim drugim situacijama vi se zapravo trujete. To važi za vazduh, to važi za vode. Evo, mi znamo recimo da je 33% voda za piće u Srbiji nije odgovarajuće kvaliteta. Čekajte, to je voda na česmi. Koliko ste vi to puta čuli na javnim servisima u poslednjih 10, 15, 20 godina? Znamo za Zrenjanin, ali znate za Temerin? Ili znate za neko drugo mesto u Banatu i Bačkoj? Nemamo pojma. Dakle, to su sve stvari koje su ekstremno bitne. Dajte ljudima informaciju. Nisu oni ni glupi, ni nenormalni. Oni će iz te informacije da vide šta je dobro za njih, njihove porodice i na osnovu toga će donositi odluke, uključujući i odluke 17. decembra. I evo, samo možda na kraju, ko je plan civilnog društva, naročito ti ljudi iz ekobloka, ali i šire, plan svih onih koji se bave životnom sredinom, kako u stvari ove informacije o kojima Dejan priča, kako ih raširiti što više? Zato što jedna je stvar, mi imamo medijsku situaciju takva kakva jeste, ali imamo i to od usta do usta i komšiju prvog i oslog koji ne znaju šta se dešava. Znači, koji je plan sada da u narednom periodu u stvari se građani što više informiš? Pa rad na terenu. Ja ne vidim drugi način osim društvene mreže svakako, ali nekako mislim da se tu pravi neki bubble koji nije dovoljan. Ipak, zato što ne dolazimo do svih građana koji su najugroženiji zagađenjem vazduha. I zasigurno će to biti rad na terenu kroz razno razne akcije i direktan kontakt.
Da, mislim da je to jedina snaga koju imamo, smo mi sami, i mislim da zavisi od toga koliko svako od nas pojedinačno, mislim i na sve građane koji u stvari su svesni problema u kojima živimo, kako da jedan na jedan dođemo do mnogo više. I to su, znate kako ide ona progresija koja možda bude, može mnogo da poraste ukoliko samo svako od nas se deli ove informacije sa mnogo više ljudi. Hvala vam još jednom što ste učestvovali. Hvala. Čekam, vidimo se 17. decembra, a umeđu vremenu smo na terenu. Hvala. Vidimo se. Da nas gaze, dokle više. 17. decembra izađimo, čuvajmo kutije, glasajmo. Pitaš se, dokle više.